Dobar dan, dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu, srećan Božić svima. Malo pre sam radio isto ovaj deo Savskog trga. Ono što sam zapravo želeo da kažem na ovom kanalu, ovde nema kamera. To je ono što je neverovatno, baš sam malo pregledao sa svih strana, jer kamere sa Savskog trga ne mogu da uhvate ovaj deo sa snimkom. Kamere ne postoje na staroj zgradi. Znači, nema kamera uopšte. Tako da ovaj deo ostaje faktički na milost i nemilost koje kakvim razbojnicima grada Beograd. Znači, nigde nema trenutno. Baš gledam, nema. Nigde nema kamere. Tako da nema ko da snimi. Ko je to radio i tako dalje. Ono što sam poslije saznao, to mi je rekao čovjek koji radi ovde na trgu, da je to valjda razbijeno sa flašom. Da je neko gađao flašom i dole se vidi čak i kako je razbijena, kako je pala flaša i od soka se vidi. To je neki sokar i u staklenom blaži da bi to moglo se probije, ali puklo i staklo i displej, sve kompletno puklo, katastrofa. Katastrofa, stvarno mislim da ovako se uradi, da ništa ne može da ostane čitao, ne znam, to bi ništa, ne ulazi mi u glavu. Ono što sam, želim kažem, isto iza mene sa leđa pačke, tu se nalazi buduća fontana, koja će biti prelepa fontanica, a u daljini, naravno, autobuska stanica, koja će biti uklonjena ove godine, kada, ne znam, kažu mart, nema ništa, marta pustanje koje priče, lažu, mart, možda sledeće godine, kakav mart, da bude nova autobuska stanica gotova do marta i tako da možda budu samo peroni, a šta ćemo s ovim ostalim stvarima, kako ćemo da radi. Malo je to diskutabilno, sada vidjet ćemo, u svakom slučaju da vas ne davim glupostima. Kako to bude uklonjeno, će krenuti dalje izgradnja, naravno. E sad, ništa manje bitan deo je ono što se dešava iza zgrade, autobuske stanice, to je iz zgrade bivše ženske stanice, a tu se radi budući metro, već se rade probe iskopavanja za buduću stanicu metroa, tako da eto, još nešto dobro. Vidjet ćemo dok će to sve napredovati itd., ali u svakom slučaju ostaje na nama da ispratimo sve radove, to jest na meni, naravno, da bi vam dočarao kako to sve izgleda. Vi ste uz mene, naravno, i lako ćemo mi to napraviti dalje. Idemo dalje, uživajte. Evo jedna ekskluzivna informacija sve one koje prate moj kanal. Kao što vidite, iza mene se nalazi banka na samom ćošku preko puta novog Merkator. Verovali ili ne, ova banka je prodata, ali ne prodata drugim vlasnicima banaka, nego je prodata banka, kompletna zgrada, plac je prodat, banka će da se sruši, taj plac dobija jednu od najviših zgrada na Novom Beogradu. Da, verovali vi ili ne, znači sruši se zgradurina neka, ozbiljna će da bude na ovom mestu. To sam prvi put čuo da neko sruši već napravljenu zgradu na takav način, banku ili tako nešto. Osam u čudu kad sam čuo. Eto, informacija iz prve ruke za vas.